drugari, veliki pozdrav. Danas Čupo ide na izlet, tačnije ide na vikendicu, ali evo nikako ne želi da priđe da uđe u transporter, zato što misli da idemo veterinaru. Pošto sam strašno boji veterinara i čim donesemo transporter, on misli da će ići veterinaru. Hajde, dođi, idemo. Dođi. Dođi, idemo, bolan izlet, halo, hej, dođi. Dođi. Opa.